Eto, gotovo. Saš bit mira. Odlično. Skoro da ništa nisam ni osjetio. Rekao sam ti ja, zlatne ruke. Najzlatnije. Jel bi mogu sad dobiti to bolovanje, jel? Evo, pišem bolovanje, pišem. Jesi me gledala, ha? Ma, šta ti tu radiš? Radim, mama, radim. Ti radiš? A zašto ti jedina nisi na sastanku odbora? Kakvog odbora? Moj je život normal.